Dobroveče. Etno segment u urbanom vajbu. Tako nam je sve, ne samo pesma od jutros sa ružičaste frekvencije. Mada ima sve elemente hita. Ima barjak, ima Kosovo, sin i majka koja čeka i posljednji stih. Svi ko jedan brat za brata uz Aleksandra, komandanta. Šta mislite? Da li je takvom komandantu teško da Viteški prizna poraz u Nišu? Ili bi mogao, ali bi morao pre toga da organizuje neko sve srpstvo? Pa da sa tom dimnom zavesom padne Niš, ko juče 9. januar, Dan Republike Srpske. Počinje dnevnik.